Filip Čović u 32. godini okončao je karijeru. Iskusni playmaker okačio je patke u klin. O razlozima povlačenja s parketa direktno na vezi u Beogradu imamo Filipa Čovića. Gospodine Čović, kako idu prvi dani košarkaške penzije? Pa dobro, odlično, navikao sam se, pravo da vam kažem, vrlo brzo. Za sad je sve kako treba, hvala vam. Da li je do odluke došlo preko noći? Svakako da ne, svakako da ne, nije bilo preko noći. Ja sam otprilike sa najbližim prijateljima, porodicom pričao o tome još pred kraj prošle sezone, praktično na kraju prošle sezone doneo odluku da ću igrati još ovu sezonu koja je upravo završena, ne za sve, ali za mene svakako. Tako da eto, otprilike nije odluka koju nisam doneo preko noći, s obzirom da se bavim košarkom od svoje sedme ili osme godine. To je stvar koja, da kažem, uz porodicu volim najviše na svetu i ne može svakako da se donese ta odluka preko noći. Ne bi bilo pošteno. Tokom karijere nosili ste breme prezimena Čović. Pa dobro, mislim, znate šta, toliko se pričalo o tome i kroz moju karijeru još dok sam bio mlađi i posebno zadnjih godina, u stvari od kako sam igrao u Crvenoj zvezdi, tako da ne znam šta ja novo imam tu da kažem, osim da ja smatram da sam se jako dobro nosio sa tim pritiskom. Pritiska će uvek biti zbog prezimena, ali ja se svojim prezimenom, porodicom, ocem ponosim, tako da kažem vam, što se tiče tog pritiska, jeste u nekim trenucima na terenu otežavajuća okolnost, ali prosto to je tako kako je, ne može se promeniti, niti ja želim da se promeni. Sam pritisak ili uvrede porodice, šta je bilo teže podnijeti? Jako je teško izmeriti te stvari i reći šta je bilo teže. Svakako, i jedno i drugo je teško, na neki način i ružno, pogotovo kada pričamo o uvredama koje se dešavaju u toku utakmice, van utakmica, vređanja porodice. Ne pričam samo sad o mom slučaju, nego generalno ja te stvari ne volim, niti bilo ko od sportista. Mi svakako na terenu pokušavamo da pružimo naš maksimum, da pomognemo timu, u bilo kom timu, praktično u kom god timu da igrate, pokušavate da vaš tim odigra najbolje što može, da pomognete na najbolji mogući način, tako da sve te stvari nisu za teren generalno. Tako da, eto, vezano za to nemam šta da dodam. U svom drugom mandatu u zvezdinom dresu bili ste jedan od najzaslužnijih za povratak Zvezde u Euroligu. Nakon toga desila se povreda, kada ste se vratili, bilo je par utakmica gdje niste pružili partije onakve kakve ste pružali prije povrede, posebno ova protiv Partizana. Vaše greške su bile pod lupom i skuplje i od najskupljih pojačanja zvezdinih Amerikanaca, Brown, Gista i ostalih. Jeste, ali mi smo svi mogli, prvo hvala vam za ono što ste rekli da sam jedan od najzaslužnijih, ali generalno mi smo te sezone igrali stvarno jako dobro kao tim i tu je tim pobedio i naravno vratio Crvenu zvezdu u Evroligu. A što se tiče sledeće sezone i tih priča, ja sam od uvek bio pod lupom, to vi znate, a znam i ja, a znamo i svi, tako da za bilo koji, kao i neuspeh, za bilo koji poraz, svi smo svesni toga bili, a i sad smo, da ću ja biti prvi na udaru. Tako da, to je nekako, bila, mogu da kažem, logično, mislim logično. Ako uopšte mogu tako da se na taj način da se izrazim, ali stvarno mislim da to je stvar sa kojom sam se ja i pre nego što sam došao u Zvezdu i da kažem moj prvi mandat u Zvezdi i u FMP-u bila stvar koja se dešavala kroz čitavu moju karijeru i ja sam na to prosto navikao. Sad, nekad je to bilo manje, nekad je bilo više kao što je bilo prethodne sezone u Crvenoj Zvezdi. Ali ne bi svakako upoređivao sa drugim igračima koje skuplji, koje igro na ovom nivou više, na onom nivou svakako
ja kad ne merim na taj način, nego mi smo tim, sad ko će imati veći pritisak, to je već stvar o kojoj smo razgovarali. Ima li neostvarenih želja? Svakako bilo je mnogo više lepših trenutaka nego ovih o kojima smo pričali. I ja sam izuzetno zadovoljan, da kažem, svojom karijerom. I evo, baš sam malo pre imao intervju i pričali smo vezano za to. Ja sam rekao da mi sad neko kaže da se vratim, eto, ne znam, 20 godina unazad, i da mi neko kaže, e, bit će ovakva karijera kakva je do sad, sad pričamo samo o terenu, uspesima, timskim, individualnim, ja bih rekao, ja prihvatam sve opet. Tako da, što se tiče karijere, stvarno, ja sam jako zadovoljan, a mislim i moji najbliži, tako da, u stvari znam da su svi zadovoljni. To je meni najbitnije. A šta će ko sa strane reći, vi znate i sami da uvek ima razno raznih priča. Ej, izvinjavam se što vas prekidam, nisam vam odgovorio na pitanje, to je bilo podpitanje, najdraži trenuci. Pa stvarno ima mnogo trenutaka dragih vezano za košarku, kažem mnogo više lepših nego ovih o kojima smo pričali, to ponavljam još jednom, ali sad da izdvojim neki, evo, jedan skorašnji, to je bilo je pre dva dana, igrali smo, bila je moja oproštajna utakmica, napravili su mi iznenađenje, tako da eto mogu da kažem da je to jedan od dražih trenutaka u karijeri. Vaš najdraži saigrač? Stvarno ne volim to, ne volim da izdvajam pojedince, imam mnogo prijatelja iz košarke i to je jedna od stvari koja je eto kroz moju karijeru onako i da kažem i uspeh kada toliko prijatelja steknete kroz sport, košarku, eto generalno, tako da ne bi stvarno izdvajao pojedince. Rekao bih ne. Naravno, uvek može više i uvek može bolje, ali prosto nikada nisam razmišljao unapred. Išao sam od treninga do treninga, od utakmice do utakmice i tako gradio svoju karijeru. Nikada nisam razmišljao o tome da li ću igrati u Euroligi, da li ću igrati u NBA-u, da li ću napraviti ovaj individualni učinak ili onaj individualni učinak. Stvarno, igrao sam za tim uvek i želeo da moj tim bude izgleda na terenu onako kako treba i da ima najviše, mislim, da ima puno uspeha. Eto. A što se tiče ovih stvari, stvarno nisam razmišljao u tom pravcu dokle ću stići. Ostajete li u košarci? Ostajem, da. Ostajem, na neki način ostajem. Za sada ću biti u klubu, u FMP-u. Praktično pomagaću da se klub razvija na pravi način. Što se tiče funkcije, to je manje bitno, niti mogu sad trenutno da vam kažem, pošto se to sve, da kažem, idemo korak po korak. Tako da želim da pomognem mladim momcima, želim da FMP, da kažem, malo je u nekim trenucima zadnjih godina možda skrenuo sa puta na kome je bio nekada, ali pokušavamo da to vratimo na pravi put i da praktično FMP bude onaj klub koji je stvarao, proizvodio, afirmisao mlade igrače, mlade trenere, mlade ljude, tako da je to neki cilj naš. Hvala vam na odvojenom vremenu i sve najbolje uz Outliniju. Jeste. Hvala vam puno, hvala puno na pozivu, bilo mi je drago, nadam se da je ovo sve bilo dobro. Bio je ovo Filip Čović, direktno iz Beograda za portal BH Basket.